jedno iskustvo u takvoj firmi je svakako meni mnogo doprinjelo da usavršim svoj sindikalni rad. Sindikatom se bavim gotovo 20 godina, najpre kao član podružnice, zatim član odbora, a 14 godina sam član ovog veća, gradskog, u sindikatu hemije i nemetala, kod ovdje prisutnog predsednika Ljubiše Nestorovića sam i član predsedništva i član republičkog odbora, a i član veća saveza u zadnjih 10 godina. Evo ja ću sad da kažem nekoliko reči, najprije da se zahvalim svima vama, članima veća, na ukazanom poverenju i davanju predsedničkog mandata za petogodišnji mandatni period. Veće saveza samostalnih sindikata za grad Pirot i opštine Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad u uslovima masovnog zatvaranja fabrika ne samo u Pirotu, već i u celoj zemlji je opstalo i funkcioniše. Pre svega zahvaljujući dolasku Mišelina u Pirot i osnivanju i razvoju preduzeća Tigar Tires, zatim postojanju još jedne velike fabrike Tigar AD i javnim preduzećima koje se funkcionišu. Moram da istaknem da dobro poslovanje ovih firmi za veće, grane i savez ne bi imalo nikakvog značaja da organizacije samostalnog sindikata u njima, na čelu svojih odbora, nisu vodili, odnosno ne vode ljudi sa velikim sindikalnim iskustvom, a to smo svi mi. Zalaganje za prava radnika i ispravnom nastupu prema menadžmentu, pravovremenim odlukama, raznim vrstama pomoći onima kojima je to potrebno i drugim akcijama u skladu sa statutom i pravilima sindikata, najprije je sačuvano staro članstvo, a zatim je došlo do omasovljenja članstva animiranjem novoupošljenih radnika. Svojim ispravnim radom sprečen je upliv drugih sindikalnih centrala ili su njihove sindikalne organizacije tamo gde postoje, po broju članova svedene na minimum, bez ikakvog značaja i uticaja. Zadatak ovog veća u narednom periodu da usko sarađuje sa svim sindikalnim organizacijama i povereništvima samostalnog sindikata koje funkcionišu u okrugu i da aktivno učestvuje u rešavanju svih otvorenih pitanja i pružanja pomoći u oblasti sindikalnog rada. Ja ću kao predsednik ovog veća već od sutra aktivno raditi na obnovi saradnje sa Savezom samostalnih sindikata Srbije, sa predsedništvom i predsednikom Saveza koja je u proteklim godinama svedena na minimum ili gotovo ne postoji. Jačina sindikata je u Savezu i masovnosti. Svako razmišljanje o samostalnom nastupu nas kao teritorije je čista demagogija. Sve naše predloge, zahteve, primedbe i slično koje treba da se reše u resornim ministarstvima iznoseću i obrazlagaću na sednicama Veća Saveza u Beogradu ili u otvorenom razgovoru sa predsednikom, potpredsednikom i drugim kompetentnim ljudima u Savezu i od njih ću tražiti pomoć.